Znate šta me interesuje? Vi ste prava tema Piroćanka koja je došla u selo. Može tako se kaže. Pa može. Ljubav je dovela u selo. Uopšte, jeste znali da je Nebojša mlinar? Ne, mi smo zajedno počeli to da A, radimo. za, a, bravo! Zajedno smo Evo počeli. zašto. Moja tema je malo provokativna. Dobro. Naziv je Jedna cipela u gradu, jedna u selu. Vi ste vašu cipelu iz grada doneli u selo, je li tako? Sad su Delimično. obe cipele, cipele u selu. Ne, i dalje jedna I u gradu. dalje je jedna Mi u smo gradu, prošli jer mi u preko. gradu živimo, a Ma dobro, posao ali nam ovde je radite. ovde To radimo, gde da. spavate, gde živite, to je Ne, manje mi smo bitno. sve uložili vam. Sve, sve. Upravo to. Mene interesuje gde živite. Kao devojka, kao Piroćanka, koja je videla kako žive druge devojke, muvaju se, kafići i tako dalje. Vi ste se odlučili za ovo i niste se pokajali. Pa nisam. Jel može od ovoga da se živi i da domaćinstvo, saldo je kod vas u rukama? Pa kod nas je ovo jedini izvor prihoda u porodici. Ovo, je li tako? Da. Vi živite od ovog, a u Da. grad idete uveče ili samo povremeno? U grad idemo uveče, deca su nam tamo, tamo idu u školu, tamo nam je... Dobro, ali tamo idete na Na spavanja, spavanje, bukvalno na spavanje. a ujutro zvoni sat. Ujutru zvoni sat u 7. U 7 i dolazite ovde. Da. Radnja počinje da radi. Je li tako? Svaka, koliko su vam deca? Treći i četvrti razred. A, bravo. Osnovne škole. Znaš, ima li vremena za devojčicu neko? A devojčici imamo Biće. I sina. A? I ćeru i sina imamo. E, da, ja sam razumio dva sine. Ne, ćerku i Dva sina sina. ja imam. Ja imam sina starijeg. A, bravo. Dobro da ste Tako da živi. od mene je dovoljno toliko. Dovoljno. Ma mora može još jedno. Dobro, znači da će ovo za mesec dana sve da bude ko novo. Pa, Bože dragi, Bože dragi, Bože dragi. Doći vam ponovo. Obavezno. E, Da sad me pozvanim. interesuje, ajde ovako, ti sa visine. Interesuje me zašto Krupčanci idu u grada, ne vraćaju se u selo. Ja šta ja znam? O tome smo govorili malo pre, ali ti nisi bio pred kamerom. Pa nisam bio. Šta da vam kažem? Pa, mi smo taj primer. Moj ćale je napravio kuću u gradu, tako da sad što kaj, mi idemo samo na spavanje u Pirotu. Ja smo ceo dan ovamo, vezani smo poslom. Je li ima u krvi, u rodbini nekoj ranije da je neko bio mlinar? Odakle vama ideja? Moj pradeda je bio preduzetnik pre rata. Aha. Održavaju bakalnicu, kafanu, a imam po spisi, tu sam našao spiskove, tražio je pre drugog svetskog rata, tražio vodenicu da pravi to na našoj reci, na Nišavu. Nije Bravo. mu odobreno, zbog obrazloženja, kaže, odvešće vodu i bit će ugrožene bašte koje su ispod, neće moći da se I nisu navodnjavaju. mu dali. Ne, onda nisu bili motori za navodnjavanje, nego je Koliko je bilo... godina prošlo tada? Pa to je bilo 30 i ne znam koje godine, tačno imam tamo dokument zvanični. Znači, posle 80 godina Posle 80 godine to je ta... Mada ipak meni... Pazite, mi smo... je dedina želja ostvarena. Pa sem Ćaleta mi smo svi ostali bili preduzetnici. Ovo je porodična manufaktura, da tako kažem. Pa vidite Je li ovdje, tako? tu moj Ćale stvarao, deda, pradeda, to Ne, je... a sad ko radi sve? Supruga, vi? Samo mi, nema, oni su Vas svi su dvoje. pokojni, znači samo mi, tu je moja majka, Ko vezuje, ko tovari, ko... Ne, to sve radnici radne. Sve. Radni Recite su. mi što se tiče plasmana. Plasman tu nam je Pirotski okrug, bukvalno Pirotski okrug. Znači, Pirot, Palanka, Babušnica, Dimitrovgrad. To je ono što mi možemo trenutno da ponudimo. Da. Nekad i ne možemo da obslužimo ono što nam se E, traži. to sam teo da vas pitam. Da, tako Ima li da da... ostane nešto ili sve se Morao sam prati? ja nešto niš da vozim, juti sam to stopirao dok ne podignemo kapacitete, da ustalimo kvalitet, da možemo kad potraže Tako da je. isporučimo Kvalitet proizvod. prodaje robu. Kvalitet, pre svega kvalitet. Samo da pitam finansijskog direktora. Na kraju je meseca, je plus? Mora da bude plus. Mora da bude plus. Sad nismo trenutno nismo A? uvek. Dobro, sad je Sad investicija. investicija nismo trenutno, tad to ne Jeste može. odobrili sve investicije ili je bilo rasprave? Pa, mora sve da se odobri što nam je potrebno. Tako je. Tako, mi smo sve žrtvovali za ovaj biznis. Nebojša, sad ovako, čisto da damo poruku mladima, od ovoga, ako hoće da se radi, može da se živi. Može, može. Samo radi, ništa drugo. Ko kaže da je drugačije? Ko kaže da je drugačije, on uvek možda nađe temu kad od filozofiju da se ništa ne isplati. Bolje mu kafić nego Jer, da radi. kafić, znaš, za kafić trebaju pare. Ipak su oni više tip pre zadrugove pivo i to je to. Kad bude investicija gotova, doćemo ponovo.
Bićete pozvani. Nevojša, svaka čast. Hvala. Gospođa, svaka čast, direktorka. Čuvajte pare i ne dajte da se troše uzalud.